gospodo, dragi kolege, zahvaljujem se mojim prijateljima iz organizacijalnog biračkog odbora koji su me pozvali i omogućili mi da sa vama podelim neka svoja iskustva. Ne ima planiranje bez analize modela za studije. Šta možemo raditi na modelima za studije? Dakle, možemo da utvrdimo da li postoji potreba za korigovanjem oblika i položaja već preostalih studija. Ja imam skoro 40-godišnje iskustvo u kliničkom radu na Fakultetu. Iskreno, ja ne mogu da učim u usta i pogledam sa oralne strane da li postoji nekakva kombiniranost, da li su aproksimativne površine paralelne, da li na određeni zub mogu postaviti nekakvu kukicu, da li imam dovoljno mesta za tečman i tako dalje. Ja to zaista ne mogu. Meni je neophodan model za analizu i zato uvek radim analizu modela za studije. Jer na analizi modela za studije mogu raditi ovo što vidite. Da analiziram okluziju koju ne mogu videti u ustima. Da planiram dizajn skeleta u parametru jer bez parametra ne ima prave proteze. Da lakše očiglednije objasnim pacijentu ciljeve i suštinu terapije. Nego da mu crtam, pokazujem ortopan i tako dalje. I na kraju izradim individualnu kašiku onda kada mi je potrebno. Analiza modela za studije u artikulatoru je, dakle, obavezna. Ona se radi na uobičajeni način, dakle, sa one faze koje imamo. Šta je ovde različito? Različit je način prenosa modela u prostor artikulatora. On se prenosi split cast metodom iz prostog razloga što ćemo taj isti model stavljati malo u artikulator, malo u parametar i analizirati. To su elementi split casta, dakle posebno stočić, onda se baš najbolje ne vidi, ali o tom potom, ako imate neko pitanje, možemo i o tome. U trenutku treba zabeležiti, zapamtiti samo da je to ta tehnika. Analiza modela za studije artikulatora ima samo dve faze. Nećemo se ponašati kao gnatolozi, ali nećemo ni ignorisati taj deo naše nauke, bez obzira što se u ovom trenutku bavimo nečim drugim. Drugi deo analize modela za studije artikulatora jeste analiza budućih okluzivnih naslona. Jer, ako to nismo isplanirali, imat ćemo velikih problema. Analiza modela za studije gubljenje vremena i para. Samo se produžava vreme terapije. To je priča samo za ispit. Tako kod Stamenkovića pričate na ispitu, drugačije ne može, to je priča mojih specijalizanata. I na fakultetu uvek ne radite. Gospodo, to je zaprt. To nije tačno. Uvažene učesnici.